ljudi, ljudi. Sljedeća stvar zove se Nepodobna. Svi smo mi ovdje nepodobni i takvi trebamo i da ostanemo. Nova pesma Nepodobna, možete je naći na našem YouTube kanalu i u znak protesta šipite na svoje Facebook, Instagram profile, nek se vidi da smo nepodobni. Došlo neko vreme kad mogu shvatiti ne gube, kako ljudi bez tične žive i kako da razumem.